Na prošloj sednici Skupštine su usvajani izveštaj o radu za prethodnu godinu 2020. Znamo da je 2020. bila izazovna zbog pandemije COVID-19 i sasvim drugačijih uslova rada. Na našu sreću, budžet grada Pirota je bio likvidan i javna preduzeća su uspela da veliki deo svojih planova i zacrtanih ciljeva ostvare. Između ostalog, tu je i naše preduzeće, to se sve čulo na toj sednici i zaista možemo prošlu godinu, uprkos svim, kažem, uslovima koji su bili neobičajni, blago rečeno, uspeli da završimo godinu pozitivno i da realizujemo najveći deo svojih planova. Samo još jedan detalj kad govorimo o javnim preduzećima. Još jedna uspešna godina u kojoj sigurno ima nečega što karakteriše da tako bude. Vi ste ekonomista. Neću pitam gde je tu tajna, ali živimo u istoj zemlji. Ima dosta gradova gde javna preduzeća ne završe pozitivno. Tako je, pa pre svega je glavni faktor je stabilnost lokalne samouprave. Dakle, gradska vlast i budžet grada Pirota su izuzetno, kažem, likvidni, bez, da ne ulazim sad ja naravno u tu debatu, ali bez nekih obaveza. Sve se obaveze izmiruju redovno, budžet se planira racionalno. Upravo to, ja bih to dodao, da je planiranje racionalno i kao takva osnova, odnosno javno preduzeće imaju osnovu da mogu uspešno da rade. E sad, naravno, jedan deo svih tih poslova i do samih javnih preduzeća, do njihove organizacije, koncepcije rada i eto, na svu sreću, i na naše zadovoljstvo, za sada sva javna preduzeća rade pozitivno, ali nije cilj javnih preduzeća da rade pozitivno, osnovni cilj već je osnovni cilj da se zadovolje komunalne usluge i, kažemo, u tom pogledu mislim da je visok nivo komunalnih usluga u celom gradu. Kako sarađujete međusobno, to vas nikad nisam pitao. Ima tehnološke povezanosti u nekim aktivnostima, ali kako generalno, pretpostavljam da je saradnja dobra, jer u mnogim situacijama ne da zavisite, već čekate jedne druge. Da, preklapaju se na dosta poslova i zaista saradnja je izuzetna. Naravno, znate sami, mi se viđamo svi zajedno jedan put nedeljno na kolegijumu. Imate kolegijum utorka, da. I tu otprilike usklađujemo neke svoje aktivnosti na nedeljnom nivou, a pored toga, naravno, svi smo u međusobnoj komunikaciji, naši zaposleni i mi kao direktori, i zaista ta saradnja, da ne ocenjem sad ja, treba to da ocenju neko drugi, ali mislim da je saradnja zadovoljavajuća, da je na dobrom nivou i da uspešno pokušavamo da iskombinujemo te neke poslove koje se, kažem, preklapaju.